Lepa Brena snimila je spot za pesmu Žali Bože. Pevačica nam je otkrila o čemu govori pesma, ali i kakvog je ritma, a saznali smo i u kojim sve situacijama Brena kaže Žali Bože. Za Lepu Brenu opšte je poznato da je pravi radoholičar i kada su novi projekti u pitanju, puna elana i entuzijazma pristupa radu na istima, a ona nam je poverila da osjeća pozitivnu tremu. To nisam mogla da spavam ili ne znam šta se desilo, ustala sam jako rano, spremna nekako orno da krenemo, mi smo na dispoziciji već od 9 sati, uradili smo dosta toga. Pitali smo pevačicu i u kojim sve situacijama kaže žali Bože. To kad nešto ne ostvarim, ja kažem žali Bože, ali ja nisam uopšte osoba koja nešto dugo patim i tako. Znači ja sledeći dan je već novi dan, posle kiše dolazi sunce, posle noći ide novi dan. Kad hoću izgledam dobro, kad neću baš briga me, kad nemam nikoga nemam, kad želim ja imam sve. Kako bi publici zagolicala maštu u oči premijere spota, pevačica nam je otkrila o čemu govore stihovi pesme. Ne gledaju nazad, samo unapred, ona je prošla, ja sam došla, ali ona nema hrabrosti da, nema hrabrosti da me voli. I onda on na neki način beži, a ja eto tako malo pokomentarišem, žali, žali Bože, ove moje kože ili što ti moja kosa igra ispred nosa. Jer ja sam samo nežna žena, a svaka žena tajne nosi, u srcu spava lepota njena, a ne u telu i ne u kosi. Nova pesma bržeg je ritma i čini se da slavi jaku i savremenu ženu, a verujemo da je pevačica pravi primer iste. Kada dođete u neke teške situacije, puno ljudi dolazi i kaže, znaš šta, pa ti si jaka, izdržat ćeš. Znaš. A ovaj, ja kažem, znaš šta, svaki čovjek ima svoju dušu i čovjek nije kompjuter da može da se isključi. Lepi, ružni, grubi, nežni, muškarci su neizbežni. Postoji mišljenje da se muškarci uglavnom boje jakih i nezavisnih žena, pa smo pitali Brenu šta misli o ovoj temi. Pogotovo na Balkanu muškarci vole ženu koju mogu da šutnu i da ostave. Ovde žene jednostavno ljudi posmatraju kao nekakav orman koji treba da se zameni, tako da, se to jednostavno ne bi desilo. Ja jednostavno mogu da kažem samo šta je savjet svim ženama, mladim devojkama, a to je da rade i da budu zaposlene i da prosto ne zavise ni od koga. Pevačicin kreativni tim potrudio se da Brena za potrebe spota izgleda nesvakidašnje, a u istu svrhu pevačica je promenila i frizuru. Kosa lepša, vidite to kako lepo poraste za jedan dan, to mi se najviše sviđa. Ja nemam drugi dom, osim doma u srcu tvoj. Svaki slobodan trenutak pevačica provodi u krugu porodice, budući da su i sinovi Filip, Stefan i Viktor još uvek svi na okupu u porodičnom domu. Mediji neprestano prate njihovo kretanje, te su spekulisali o navodnoj romansi Filipa Živojinovića i Aleksandre Prijović. Ja Aleksandru jako volim, ona je jedna veoma slatka, jedna veoma pametna devojka, oni su mladi, neko živa i jednostavno u svom životu. Ne moraju nikakve da imaju teške i ozbiljne obaveze. Neko živaju njihove mladosti, ljubavi, životu, pa šta nam Bog da. Pozdravili smo se sa najvećom balkanskom zvezdom i poželjeli joj sreću tokom daljeg snimanja, a ona nam je za kraj otkrila da uskoro snima još jedan novi spot za pesmu Carica. Zove me, zove.